Jel se prodaje piletina? A, ne prodaje se, no. Ne prodaje se. Niko ne kupuje? Kupuje, ne kupuje, glavno se ne prodaje, ne sme se. Kolika je cena? A? Ne znam ja. Kako da znam cenu kad se ne prodaje? A? To nije moja. Koliko je piletina? Žive vage. Je žive li ove 100 dinara? A pala malo cena? Pa pala je. A kupuju ljudi, jel traže piletina? Pa traže, ali ne smo od ovih demokrata, da su ovi, onda bi tražili. A se vi plašite da jedete? Ja? Što da se plašim? Pa ja ću mrtvo da jedem, vebem se, plašim. Koga? Zašto da se plašim? Šta je s vama, gospodje? Plašim se. Ali se plašite ptičje gripa? Ptičje.